Veliki pozdrav svima dragi moji, dobro mi došli na YouTube kanal Dinastro. Sve vas od srca pozdravljam i grlim. Hvala vam što pratite kanal, hvala vam što pratite moj rad i od srca se zahvaljujem što smo svakodnevno u kontaktu i svakodnevno u saradnji. Dobrodošli na YouTube kanal, dobrodošli da kažemo u jednu pravu realnost na ovom kanalu koja se prezentuje u jednom realnom, energetskom i da kažemo integralnom smislu, jer se obuhvata i taj energetski nivo, fizički nivo, emocionalni, mentalni, ali duhovni. Radi se o kanalu ili da kažemo o sadržaju koji će nahraniti i napojiti vašu dušu, o sadržaju koji će uravnotežiti produbiti i da kažemo zagolicati sve vaše energetske centre. Hajde idemo da zaplovimo mi opet našim vodama realnog neba u dubine svemira i da vidimo kakav je to period od poslednja, da kažemo 3 meseca u 2024. godini i šta je ono krucijalno što mi sada treba da znamo i gde treba da se fokusiramo, odnosno gde treba da usmerimo svoje postojanje i svoju energiju. Pošto je Pluton, generalno da kažemo vladar ove godine, Pluton se nalazi još uvek u retrogradnom hodu, još uvek u znaku Jarca, što je vrlo važno razumeti jer ovo se neće desiti od novembra meseca kada se Plutonovo putovanje završi. U znaku Jarca ovo se više neće desiti na planeti, tako da kažemo ove energije u nekih narednih 250 do 300 godina. Tako da, dragi moji, koristite ovu priliku, koristite ovu dubinu i koristite ove osjećaje koji nisu toliko komfortni, koji nisu toliko, da kažemo, neko bi rekao da nisu dobrodošli, ali nisu toliko prijatni, znate, ali vidjet ćete kasnije, već počevši iz novembra meseca i svakako počevši od 2025. godine da je sve to imalo smisla i da sve to ima svoje veliko zašto. Pa hajde da vidimo šta je to zašto. Javlja mi se jako mnogo vas koji sada osjećaju bukvalno kao da ih neko tera iza leđa, da neke stvari u svom životu moraju da okončaju i to baš one stvari, da kažemo, baš na onom životnom polju gde nikada nisu razmišljali da to može da se sruši, da neko može da ih napusti, da nešto zaista veliko može onako iz temelja da se ruši, odnosno da se menja. Vidite, Pluton jeste kod nas na tom komercijalnom nivou ozloglašen, ali znate, u toj integralnoj astrologiji, ne samo u astrologiji, nego generalno u tom svom postojanju, planetarnom, Pluton je vrlo kvalitetan. Vrlo kvalitetan, jer sa Plutonom nema zezanja, sa Plutonom nema kompromisa jednostavno. On je jako fin, nije grub, nije nagao kao Mars, jer Pluton jeste kombinacija Meseca i Marsa, znači Pluton ima u sebi tu finoću majke, tu finu emociju, ali znate, ima i taj stisak, kad majka stisne za ruku i kaže polazi, idemo, posle ćemo da se počastimo i da se zasladimo, ali sad idemo da prođemo kroz ovo. Tako da, dragi moji, sve ono što je sada neka ajde reći ćemo ovako, sve ono što je sada neka težina u vašem životu, sve ono što je sada neka mrzovolja, neki težak period, neki teži životni stil, životna tema, način života, možda je to u polju ishrane nešto što maksimalno treba da promenite u svom ponašanju prema sebi, u svojim navikama. Da li je to u krajnjem slučaju neko preseljenje ili neko odricanje nečega? Razumete, nešto što ste živjeli 10, 15, 17, 18 godina unazad i sada od toga treba da se odreknete ili to da napustite. Ako je sada u pitanju bilo kakva težina od navedenog ili možda nešto deseto,
Gledajte to da puštate. Ne treba vam to više. Ne treba vam to više. Imaćete dovoljno vremena. Imaćete dovoljno vremena i da se oporavite od toga i da se regenerišete od toga, jer sa Plutonom su regeneracije jako, jako brze. Pluton je energija Škorpiona. Škorpion ima najjaču, najbržu, najdelotvorniju regeneraciju, ali mora se pustiti otpor, mora se pustiti negodovanje. Moja interpretacija na konsultacijama je zapravo da je osoba u energiji odbijanja i zato ne može da prebaci. Da li u glavi ne može da shvati, da prihvati, da li u životu ne može da prebaci sa 5 na 6, da kaže ok, prolazim kroz ovo. Samo nastavi da hodaš. Samo nastavi da hodaš. Ali ovako, onako, ok, konstatuj, ali nastavi da hodaš. Nemoj se vraćati starom komforu. Nemoj se vraćati starim navikama. Nemoj se vraćati starome. Pluton je to porušio. Porušio ne zato što je zao, kao što je ozloglašen, nego zato što je porušio ograde. Porušio je ograde, zidine strahova, stagnacije, blokade, koje će te sprečavati u budućnosti da rasteš i razvijaš se i da postaneš ti. Da postaneš drugačiji, bolji, lakši, razvijeniji, bogatiji. Velike su prekretnice, velike su promene. Gledajte napred, molim vas. I ovo nije tema za čantranje, za ogovaranje. Ogovaranje sa Plutonom je vrlo klizav teren, jer sva energija ostaje u osobi koja ogovara. Sva energija ostaje u osobi koja kuka. Sva energija ostaje u osobi koja odbija, koja je u energiji odbijanja, u otporu. Jer je to ono što želite. Da ostanete u toj situaciji u kojoj ste sada, ili životnoj situaciji, ili u stambenoj situaciji, finansijskoj, ljubavnoj, zdravstvenoj, nebitno kod koga je, koje polje aktivno. Završavamo jedan ciklus lekcija. Te lekcije smo započeli 2008. godine. Svako može da se seti da li je imao tada. Možemo reći od 2006. Slobodno možemo reći od 2006. Evo sve do sada. Da li ste imali neke velike promene, neke velike prekide, velike gubitke, velike preokrete. Sada je lekcija završena i vrlo je važno da mi sada ovu završnicu, ove repove, odradimo kako treba. Bez vraćanja, držanje kandžama za staro. Pustite. Pustite zbog sebe. Jer, vidite, ne radi se ovdje nijekom drugom. Osim o nama. O nama samima. I ako sada postoji bol, u redu je, prihvatite to. Jer tako ćete izaći iz bola. Ako gurate, odbijate, negodujete, ne prihvatate, Pluton će vam to ostaviti tamo gdje jeste i sada. A sa tom težinom jarčevskom ne biste želeli da pređete u energiju Vodolije, gdje će se Pluton prebaciti vrlo, vrlo brzo. Nemojte nositi cigle i prtljage i blokove prošlosti. Molim vas. Sa najvećom ljubavlju zahvalite što je to bilo tako i krenite dalje. Makar ostavili sve iza sebe, makar izašli samo u jaknici, daće vam se u tom drugom svetu, u toj drugoj energiji. Velike su promene energetske, velike. Ljudi nisu ni svesni koliko je uticajan taj svet energija. Jer prvo je energija, prvo je misao,
i onda je materija. I ako sada postoji netrpeljivost, nervoza, nezadovoljstvo, bol, bes, nebitno, znajte da ste u energiji odbijanja. Probajte da kažete ok, šta tu meni smeta? I otpuštajte, menjajte. I što više otpustite, sljedeće godine ćete dobiti više. Budimo realni, to ne ide preko noći, ali to znači ako ste pustili većinu stvari, većinu navika, većinu ljudi, starih energija, što god je aktivirano u vašem životu da pravi tu prepreku, što ste više toga pustili, više ćete dobiti, više ćete biti nagrađeni, više ćete napredovati. Energija jarca je vezana za genetiku, za toliko daleku i veliku prošlost. Nema potrebe držati to. Ostaje u sećanju, ostaje u programu, svakako. Ali mi sada u ovom životu moramo da idemo dalje, moramo da nastavimo dalje. I to je poenta. Razlika između jarčevske energije, gde je Pluton i sada i gde je bio proteklih, da kažemo, 16-17 godina, i između vodolijanske energije u kojoj će biti narednih, da kažemo, 17-18 godina Pluton, počevši od novembra meseca, razlika je ogromna. Kakva je to razlika? Jarčevska energija je kruta, tvrda, materijalna, sistemska, stroga. Energija izgradnje. Energija genetike. Vodolijanska energija je energija zajednice, spajanja društva. Čovekoljublja. I vodolijanska energija je nešto što nije sa ove planete. Nešto sa čime nije čovek, što se kaže u sprezi, nije čovek to stvorio. Nije čovek to napisao i doneo. I to ne kontroliše čovek. To su više sile. To je znači uzdizanje svesti. I ova promena, ovo što se toliko oseti, je upravo taj rast. Ta potreba da se uzdigne svest. I mi svi idemo ka tome. Pitanje je da li svesno imate to usmerenje. Ili postoji otpor, postoji energija odbijanja. Puštajte svoje odbijanje. To je isto sad recimo semenka koju smo posadili u zemlju. Jer mislite da je njoj lako? Tom malom izdanku mislite da je lako da se probije kroz onu opnu, kroz onu koru, ljusku semenke. I kroz ono gusto zemljište, još pogotovo ako nema vode. Da klija. Mislite da je lako? Ali na kraju to bude takav divan, ukusan, sočan paradajz. Jel da? Razumete? Rast. Rast nije samo ona tralala šalala energija. Zviždimo, pevušimo. Ima i toga. Ali dok se neke stvari ne probiju, naravno da se mora prihvatiti promjena. Promjena terena, promjena energije, promjena fokusa. Ali ne zbog drugog. To je jako važno da se razume. Ne zbog drugog, nego zbog sebe. Koliko smo naučili biti tu za sebe. Koliko smo naučili staviti fokus na sebe na prvo mesto. Ne iz nekih sebičnih, egocentričnih, egoističkih razloga. Nego iz prirodne, normalne ljubavi prema sebi. Čovjek koji ima saosećajnost, koji ima osjećanja prema sebi, koji ima povezanost prema sebi, on je takav i prema drugome. Ali hajde prvo sada sebe stavite na mesto u ovom periodu kada se sve završava. Kada bukvalno jedna životna etapa, jedna vremenska
Vremenska linija se završava. To je isto kao da ste na autoputu pa idete u isključenje. Idete na sasvim 10. stranu. Jer taj pravac ili taj grad ili ta država gde ste se uputili je na sasvim drugoj strani, ali vi se morate isključiti iz te trake ili iz tog autoputa. To je normalno. Tako je i ovo. Morate se isključiti sa određene staze. Jer ne valja. Gotovo je. Kraj puta je. Otpor može samo da šteti vama. Odbijanje može samo da šteti onome ko odbija. Svesno ili nesvesno, da li odbija, nije važno. Bili mi svesni ili ne, sunce svako jutro izlazi, svako večer zalazi. Možemo mi da ugovaramo, možemo da mislimo, možemo da negudujemo, to ne postoji, to je neka predstava, neka svetlosni, neki laseri i tako, ali to se dešava. Isto tako se i ovo dešava. Mnogo vas mi se javilo i mnogo vas je osvestilo. Taj deo sa kojim mora da se odpozdravi. Da li je to brak od zadnjih 20 godina, da li je to karijera od zadnjih 15 i tako dalje. Ali to ćete najlakše prepoznati gde vam je nervni sistem prenapet, preopterećen. Gde vam je lice smoreno, gde nemate volje, gde nema svetlosti. Taj deo života je završen. I možete silom da gurate. Ali to je samo gubljenje energije i vremena i kontra je produktivno. Jer vi nećete tada proći kroz ova vrata promene u sledeću godinu. A sledeća godina je mnogo brža i mnogo, ne mislim kvalitetnija, ali je drugačija. Ide se gore. Mi smo sada dole, u Plutonovom podzemlju, možemo tako reći, u Plutonovom tunelu. To je donji svet. Ne u nekom negativnom, sablasnom smislu, donji svet, duhovi, mrtvaci i takve stvari. Treba razumeti koliko je astrologija konkretna, koliko je široka. Astrologija je preteča psihologije. Astrologija sadrži svo znanje psihologije. Moderni svet je izopačio astrologiju. To nije sada tema, ali zapitajte se zbog čega. Ljudi bi sve odgovore i sva rešenja našli u astrologiji. A ovako ih je lako manipulisati i voditi koje kakvim stvarima. Ok. Znači, taj donji svet je otpuštanje, suočavanje, face to face, oči u oči sa određenim stvarima koje smo mi birali, mi uradili ili mi nasledili. Pogledaš, doživiš to i pustiš. Moraš da osetiš da bi prošlo kroz tebe i da pustiš. I ta praznina koju ćeš osetiti posle je zapravo lakoća i sloboda. Dozvoli sebi to. Nemoj se vraćati u stare navike. U neke nesvesne navike, prejedanja, alkoholisanja, izlazaka, tračanja, ogovaranja. Nemoj se vraćati u stare navike. Nemoj se vraćati na staro mesto. Nemoj se zatvarati. Molim te. Izdrži ovo. Pokušaj naći segment zabave, mira, blaženstva. Radit ćemo radionice sada. Ponovo počinju. Baš za to uzdizanje svesti. Radit ćemo radionice koje će vam pomoći da se oslobodite tih starih energija i svoje energetske strukture i svoje svesti i svoje emocionalne strukture, u krajnjem slučaju svog tela. I da se ovo lako prođe. Mnogo lakše, srećnije i mirnije da se ovo prođe.
A do tada radite na prihvatanju, otpuštanju. I zagrlite sebe. Da ste stigli do jednog kraja puta, gde se putevi račvaju. I sve ono što se gubi, ili sve ono što odlazi iz života, ili što se ruši, ili što će otići iz života, pozdravite sa osmehom i sa ljubavlju u srcu. Jer to je služilo. To nije bilo pogrešno. Znate ono kad neko kaže pogrešan izbor ili pogrešna osoba. Ne, to je bilo učenje, odrastanje. Učenje odgovornosti ili možda nekih drugih lekcija. I to je normalno. Tamo gde je težina, tamo gde je nezadovoljstvo, tuga, samoća, nedovoljno životne sile, životne radosti, pokretačke energije. Puštajte. To je jasan znak da vam biće govori da je gotovo. Tamo gde vas hvata anksioznost, panika, velika nervoza, nešto što vrlo ima snažan uticaj na poremećaj nervnog sistema. To je znak organizma, odnosno biće da neće to više. Ne može to više. Ne zato što ste vi nesposobni. Ne zato što ste vi krivi. Ne zato što ste slabi. Nego zato što je vreme da se prekine sa nekim stvarima. Biće obaveštenje za radionice, da onako zajednički uplovimo u to jedno olakšanje. Pratite svoju intuiciju, pratite osjećaj u svom telu i shvatite da je ovo samo jedna završna, možemo reći, situacija, jedna završna putanja jednog starog sveta. Ali ne u smislu starog sveta da će od 2025. sve drugačije da izgleda, da ćemo imati neke drugačije kuće koje vise ni na nebu ni na zemlji i takve stvari. I to će se izgraditi kroz godine, ali kada je energija drugačija, sistem drugačije funkcioniše. I naš nervni sistem se adaptira sada na to. I zato ako osjećate nervozu, tromost, mrzovolju, mržnju, bes, to znači da je vaš nervni sistem prenatrpan. To je kao da gurate u orman nešto, još i ovo, i čarapice, i majičice, i košuljice, i tašne, i nema od toga ništa. U ovoj godini još uvijek važi onaj moto manje i više. Ostanite samo na tim prioritetima. Neka je to jedna stvar. Pazite, za to treba velika hrabrost, ali za to dolaze i velike nagrade. I nisu to nikakve tralala priče. Velike nagrade su nove mogućnosti, novi ljudi, novi posao, nova karijera ili drugačiji sistem rada, nove ljubavi, nova poznanstva. Ali to ne može da dođe ako je sistem, odnosno nervni sistem, energija koja je prenatrpana, ako ste vi prenatrpani, ako je kuća prenatrpana, ako je život prenatrpan i blokiran. Puštajte. Ovo je zadnji poziv da pustite. Mislite o tome. Puno vas pozdravljam, puno vas grlim i čujemo se vrlo brzo.